Ja sam veoma počastvovana što sam uopšte pozvana da učestvujem u ovom projektu i da otpevam himnu koja će pratiti uvek navijače naše reprezentacije. Ja nisam neki veliki sportista, daleko od toga, ne idem na utakmice, ali uvek i uvek celim srcem i svim svojim bićem navijam za Srbiju i za naše sportiste. Srbija!